zaslužujete veliko priznanje za taj uspeh i vaš trud je eto, satkan u ovom pehanu koji ću ja u ime nas uručim gradonačelniku. Dobro, ja pokazujem, hvala ti Stevane, ja mislim da evo kao nosioci toga, ljudi iz Sportskog saveza, ja ću preneti pehar, izvoli. Dobro, sada predškolska ustanova Đulić iz Zaječara, direktor Tanja Jovanović. Hajde, gradonačelnik. Čestitam, Tanja.